Ćao, danas u novi video. I danas ćemo da igramo Google igre. A kako ćemo da nađemo te igre? Samo ćemo da pretražimo Xox. I evo je igra Xox. Ali prvo nećemo igrati Xox. Ako ćemo imati još neke stvari. Na primjer, zvuči životinje. To mi je bilo well. Bukvalno. Če nađem još neke stvari. Znam da je bila neka ptica smiješna. Samo ne znam da je to. Soko, ja mislim. Nije ni to. Negdje bilo to nešto smiješno, ali sad se... Aha, da. Bukvalno ga je ovo. Evo, bukvalno. Ne znam što ovdje ima. Pa ovdje ima, šta je ovo? Nešto čigra, da vidim šta je ovo. Dobili smo ovo, šta je ovo? Jedno ko broj pi. Ne! Ne, brate, ono znači. Čekaj da nađem ja emoji kuhinja, šta je to? Šta je ovo? Evo. Čekaj. I pa bukvalno. Nisam znao da to može Google. I ovo ću staviti... Ovoga. Čekaj da ne izađem iz ovoga. Igramo, šta je ovdje? Imaju javatke, imaju bacanje nočića, ima bacanje kockice. Vidim što ovdje ima? Kockice. 6, 3 smo dobili. 3, 10. 3, 6. Samo ćemo dodati ovdje. Ajmo. 36, da vidimo šta ćemo ovdje dobiti. 62. Oh my god. Ovo je previše. 59. 59 opet. 73. 53. 61, šta je ovo? Primeni. What the hell je ovo? Čekaj da vidimo šta će ovdje biti. Čekaj. Dobili smo... Čekaj, samo ću ruku malo. 0 ću staviti. 266. 210. A sam ću dodati ovo sa 20. I dobili smo 713. Znači. 666, oh my god. Čekaj da vidimo ovdje. Opa, pasijansa, to neću da igram, to je druga igra. Ajde, sad ću challenge-ovati ovoga bota. Nemoguće, sad će bre reći ko je nemoguće. Well. Ne! Ovo lik je presmrt. Ovo je lik smrt. Čekaj, resert. Evo ga. Ox. Sad X. Ox. Daj mi moć da mi ovaj lik. To je isto. Daj moguće. Ja mi da ću ga pobediti jedno. Sigurno. Čihu. Ček. Evo ga. Lik je pametan. Ništa, nerešeno je opet. 0-0 protiv jako starog igrača. Bukvalno. Gle ovo. To je jedno što mogu. Restartuj.
neće biti uopšte rezultata. Ne! Lik me je zarobio. Ali je moguće. Kako sam tako udala? Čekaj. Nemoguće. Nije uopšte nemoguće. Ništa, meni se ovo ne igra u stvari. Da vidimo šta još ide. Jao, minulovac. Znam ovo igru kako se igra. Ovdje ima jedna plavih. Pa to ne moguće da se radi, čekaj. Ne razumijem, čekaj. A da, je moguće. Kako to? Evo. Isto je ovo nemoguće. Čekaj da vidim šta još ima. Passions. Ja neću odigrati Passions. Ne se ne igra to. Čekaj. Biće jako. Evo ga. Pismo. Što znači pismo? Čekaj da vidim šta ima. Pismo i pismo. Bukvalno. Čekaj da vidimo što ovdje ima. Pismo opet. Kako je uvijek pismo? Glava. Pismo i glava. Dobro. Možda je ovo, to je bilo to za ovaj video i nadam se da ste uživali. Kliknite like, subscribe, share i to je to. I vidimo se u sljedećem videu. Ćao!